Kako bi rekla na engleskom daj mi da jedem? Kako, evo sad neki stranac je došao i kako bi ti rekla daj mi da jedem? Daj mi da jedem. Pa na engleskom. Ma ne mogu tako. Kako bi objasnila? Daj nešto. A kako bi rekla kao ostavi me na miru? Pusti me. Ali moraš da, kažeš šta? Beži, pusti me. Ali moraš da kažeš... Ajde, beži, ne nerviš. Kako bi rekla mnogo sam nervozna? Pustite me. Pa na engleskom. Ne. No. No. Ajde, kako bi rekla, da li želiš da izađemo? Kao da se družimo.